Korona neće odustati. U narednom periodu naći će sve ljude, ali će zaštićeni biti samo oni koji su vakcinisani, tvrde stručnjaci. Šta će biti sa onima koji to nisu? Da li će uroditi plodom apeli lekara da svi nevakcinisani koji se razbole od korone sami snose troškove lečenja? Da li će Srbija slediti primere Rusije, Grčke, Francuske da se uvede vakcinacija za lekare i sve koji rade u javnoj službi? Može li struka pobediti politiku? Kako će nam izgledati život za mesec dana i šta će nam doneti pik četvrtog talasa korone, pune bolnice ili obaveznu treću dozu vakcine? To su samo neka od pitanja za doktora Milanka Šeklera. On je virusolog i mikrobiolog Veterinarskog instituta u Kraljevu i moj gost. Dobro jutro, kako ste? Dobro jutro, dobro sam. Bili ste vrlo slikoviti da procenat vakcinisanih u Srbiji pokazuje baš naš karakter, kao na primjer u kolektivnom sportu. Da li je fudbal recimo najbolji primjer? Da se gol da, a na kraju se stane i utakmica izgubi. Zašto smo se zaglavili na 48% vakcinisanih? Pa ne znam, ja sam to rekao u nadi da neće biti tako, međutim, ispostavilo se da se desilo baš to sa sjajnim početkom i punim ustama samohvale kako smo među prvima. Sada kada smo među zadnjima, sada ćutimo. Pa šta se desilo? Kako objašnjavate toliki otpor i nepoverenje u vakcinaciju? Pa znate šta, nije ništa ovde otpor veći, niti manji u drugim zemljama. Jednostavno se samo desilo da ostali koji su krenuli posle nas i nisu imali dovoljno vakcina, da su nas umeđu vremenu sustizali, radili brzo na vakcinaciji, a mi smo sve više usporavali i onda su oni sada došli na neki procenat koji je tu blizu našeg procenta ili za malo iznad nas. Nigde ne idu sjajno procesi vakcinacije, otuda i ove mere koje vi malo pre pomenuste u Grčkoj, Rusiji, Francuskoj. Znači da ako njih stvari idu sjajno, ne bi morale da se donose takve mere, odnosno da se donose takve političke odluke. Ali isto tako vidimo i proteste, je li tako, i u Grčkoj i u Francuskoj, na te mere koje se uvode? Pa super je ako su protesti samo u skladu sa epidemiološkim merama, ako nose maske, drže odstojanje. To je baš dobro pokazano da pokažu na svom primjeru kako su odgovorni. Ali kako razumijem? Mislim da neće... Recite. Protesti neće baš da reše koronu, to sam siguran. Pa ja verujem da ste vi sigurni, ali ono što pokušavamo da shvatimo jeste odakle otpor toliki i odakle ideja da će tim otporom nešto biti rešeno? Pa ne znam, meni je zanimljivo. Juče, mislim, da li juče, ne znam, neki dan sam ispričao jednu anegdotu. Znači, u razgovoru u bašti jednog kafića, puno njih je prilazilo, pitalo u vezi vakcinacije. Neki su mi rekli da su se već vakcinisali prethodni dan i tako to, u vezi vakcine, a jedan od njih mi je rekao, ja neću da se vakcinišem sve dok ne bude obavezno. A zašto, ja pitam? Pa kažem, zato što ja računam da je to ozbiljna bolest, onda bi država uvela ozbiljnu vakcinaciju, ne bi valjda moja država da je nešto ozbiljno dozvolila da ja umrem i valjda bi me zaštitila. Prema tome, sve dok ne bude obavezno, ja neću da se vakcinišem, jer verovatno nije toliko strašno. Jer da jeste, država bi donela odluku da je obavezno i ne bi dozvolila meni da razmišljam o tome. Pa ja znam o vakcine. I potpuno me obezoružao, nisam znao šta da mu govorim. Pa dobro, zar mu nije dovoljna slika koju gledamo poslednjih više od godinu dana? Zar mu nije dovoljno da je neko od njegovih bliskih bio u bolnici i bio blizu smrti? Jel to nisu dovoljni argumenti? Da, ali on kaže zašto onda nije obavezno. Pazite, on sam traži da bude obavezno, kaže idemo odmah sutra. Jel mislite da bi to bilo rešenje? Jeste neobično, ali mislite da bi to bilo rešenje? Ja nisam pravnik, mnogi se pozivaju na pravo, na ustav, na mnoge stvari.
Ja, tako je. Ja što se mene tiče, ja sam porazgovarao sa par pravnika, neki od njih mi kažu da u Ustavu imaju grupisana opšta prava i da ne mogu da pravo izbora ne može da bude ispred prava na život. Pogotovo ukoliko tim postupkom ugrožavaš nečiji drugi život, a ne samo svoj. Tako da mi kažu da u tom slučaju je nužno da neko izgubi pravo izbora ako je nečiji život ugrožen. A kaže da je upravo to ova situacija. Tako mi kaže pravnik, ja se to ne razumem. U decembru ste rekli da je vakcinacija samo privremeno suštinski rešenje. Izrael je vakcinisao više od polovine stanovništva, ali su ponovo uveli restrikcije zbog delta soja. Da li to znači da dve doze vakcine nisu dovoljne? To je sada razgovor koji se dešava i na nivou Svetske zdravstvene organizacije, kao i kombinacija vakcina. Šta je naša realnost? Kako će nam izgledati život od septembra? Ja sam rekao, uzimajući obzir moje iskustvo u primjenama vakcine pri suzbijanju koronavirusnih infekcija kod životinja, da vakcinacija i vakcine nije čarobni štapić koji će tako samo jedni pom da reši sve. I da će tu da se javlja još dosta problema, tako sam rekao i da je vakcina najveći poraz pri suzbijanju zaraze, jer kad uđete u proces vakcinacije, da je virus prisutan, onda to neminovno mora da traje malo duže i mora da bude nategnuto i to je jedna borba na život i smrt gde će na kraju virus da izgubi, to je sigurno. Ali je nužno da prođe određeno vreme i nužno da se svi ponašaju u skladu sa strukom, odnosno sa predlozima struke. Znao sam otprilike šta će sve da se desi, imajući iskustvo šta se sve dešava kada mi u veterinarskoj medicini uvedemo novu vakcinu na neke vrste životinja, pa onda prvo bude skepsa, pa da li da pomogne, pa meni je sve bilo zdravo dok vi niste vakcinisali, pa mi se razbolilo, pa onda posle toga mora proći neko vreme dok oni shvate da vakcina pomaže, pa onda traže vakcinu sami i onda kad prođe par godina i kad više te bolesti nema, oni neće živjeti da prestanu da vakcinišu, jer kaže neću da rizikujem. E, ja vidim isto to što mi vidimo u radu sa klijenti u veterinarskoj medicini, ja vidim iste te faze kod ljudi. Te prvo skepsa da ta bolest ne postoji, da je to neki običan grip, tako isto seljaci su pričali, pa onda kaže, meni ono bilo zdravo dok nisi vakcinisan, njega vakcina razbolela, pa isto slušam tako ove iz centra velikih gradova, navodne građane velike i obrazovane ljude, koji onda tvrde da ga vakcina razbolela, isto kao što moj bistar seljak moralac zna neki put da se zavede činjenicama pa da pogreše, ali seljaci su na kraju kapirali da treba vakcina da se koristi, da mora se da na vreme, da mora se sačeka vreme da ona počne da deluje, da štiti. Oni su to razumeli. Ali vidimo i neki veliki građani, da ne kažem neki drugi izraz, vidim da malo slabiji tanje stoje nego sa mnogim bistrim ljudima koji žive na selu, koji te stvari odlično znaju da raspoznaju i znaju tačno kad treba da se bude ozbiljan i da je đavo odnašao. Pa da li očekujete treću dozu i da li očekujete kombinaciju vakcina? Ja ne očekujem ništa. Ja sam sam rekao da se prijavljam za dobrovoljca da isprobamo kombinacije vakcina i jako puno ljudi mi se javilo koji su spremni da sa mnom rizikuju, ali stvarno pod navodnicima nema nikakvog rizika, da vidimo kako će zaštita da bude kada se iskombinuju dve različite vakcine. Imamo i neki slučajeva gde je već došlo do davanja različitih vakcina, što negde greškom, negde namerom teškom. Negde su neki iskoristili i vakcinisali se ovde našim vakcinama. Kako mislite namerom? Kako mislite namerom? Pa lepo vakcinišete se ovde sa dve vakcina, onda odete u neku drugu zemlju i primite treću dozu, sasvim legalno. Znači, dešavalo se to, pa ja imam sad takve primere
gde ću moći da ljudi su stvarno otvorena srca, spremni da pomognu, sami se javili i rekli pomoći ćemo vam da vidimo kako sam zaštitu dobili i da li je ta kombinacija dala bolji efekat nego dve iste vakcine. Tako da smo kao društvo, ja kao pojedinac dobili, ma gotovo, dobit ćemo poklonjene rezultate koje samo treba da se izvrše analize, pa ćemo moći odmah da imamo uvid i da ne gubimo vreme na organizaciju eksperimenta. Nema takvih ljudi mnogo, ali sasvim pristojan broj gde ćemo moći i neke zaključke odmah da izvučemo, a ja da o tome obavestim nadležni i oni koji donose odluke. A kada očekujete da će to biti? Kada ćete to završiti? Pa narednih nedelja, kako ko? Ima koji su već primili Pfizera pre mesec dana, ima koji su, samo što su ga primili pre nedelju dana, tu mora se sačeka mesečak dana da se uzmu uzorci, ali u narednih mesec dana ću imati te rezultate koji će biti svakako vrlo interesantni. A kad je u pitanju treća doza, neke zemlje su već počele da je daju? Znate šta, po pitanju treće doze, ja imam stavove vrlo slične profesoru Dušanu Popadiću. Dobro. To ne bi trebalo da bude problem da se daje treća doza i kako reče profesor, ja bih to dao svakome, ne samo onima kojima je imunitet sam po sebi slab i zbog godina, zbog starosti, nego svi oni koji imaju neke još dodatne bolesti gde se osjećaju nesigurno zbog pratećih hroničnih bolesti, profesor je to rekao i ja sam mišljenja da bi njima svima trebalo dati tu treću dozu. No, da se razumemo, ovde se stvorila atmosfera da kao bez treće doze nema života. Isto kao što je bilo pre nekoliko meseci, ako nemaš antitela, mrtav si. Yes. Znači, ili antitela ili život. Sad se stvorila opet atmosfera medijskim napumpavanjem. Ako treću dozu ne primiš, ko da nisi primio ni ove dve. To uopšte nije tačno. Ti koji su vakcinisani, oni imaju zaštitu. Imaju manji ili viši nivo zaštite. Ali u svakom slučaju, kamo sreće da su svi vakcinisani, ili da je 80% ljudi vakcinisani, i da ima ovakvu prosečnu zaštitu kao što imaju ovi ljudi, pa mi bismo mogli da pevamo svi. I to u kolu i to bez maske. Ali, doktore, mi se danas suočavamo sa situacijom, recimo, za neka putovanja. Mislim da je Robert Čoban to rekao jutros, da će moći da se ide, recimo, u Hrvatsku samo ukoliko nije prošlo 7 meseci od druge doze. Što znači da ćemo mi svi za 3-4 meseca morati svakako da se revakcinišemo, odnosno treći put vakcinišemo. Ako idemo u Hrvatsku. Pa dobro, ali ja pretpostavljam da nisu sami se setili to. Pa nije, svi su to. Pa mora, to su, svaka zemlja ovde je donosila političke odluke. Znači, to je sramota. Znači, to je sramota svih tih zemalja. Isto kao što su AstraZeneca vakcinu popljuvali najstrašnije i to razvijene zemlje Evrope, da bih ja pre 3 nedelje rekao sad će odjedanput da prestanu svi loši natpisi od AstraZeneca. I to se i desilo. Kad ste čuli neku vest ili članak da se stvorio negde tromb i da neko umro od AstraZeneca u zadnjih 2 nedelje? A zašto je prestalo? Zašto je prestalo? A zašto? Pa prestalo je zato što je Evropski sud presudio u sporu između Evropske unije i kompanije AstraZeneca tako što je presudio u korist Evropske unije da AstraZeneca mora da im isporuči vakcine koje je dugovala i koja je probila rokove i nije isporučila, zato što je Evropska unija to platila gotovinski unapred, a oslobodili su AstraZeneca da plati penale za to, ali su im malo rastegli rok i rekli da se treba da isporučite tih 100 miliona doza. I kako je to presuđeno, AstraZeneca prihvatila rešenje sudsko, onda više niko ne pominje da su te vakcine loše. Zato nije strašno. Pa jeste strašno, ali sa druge strane, doktore, vi imate više znanja nego što imamo mi, pa onda možete da sagledate situaciju tako kako ste je sagledali. Ali što kažu Englezi, šteta je napravljena. Da li ćemo moći da objasnimo ljudima da je ta AstraZeneca bezbedna? Naprimer. Pa koliko ljudi u Srbiji je nastradalo od AstraZeneca? Ja ne znam za nijednog. Pa eto.
Ali isto tako znam za mnoge ljude koje je strah da prime AstraZeneca. Ja to apsolutno razumem. Ja znam mnogi ljude koje je strah da prime bilo koju vakcinu. Da, ne samo AstraZeneca. Tako je. Znači, to su neke druge razloze. Ali što se tiče mešanja političkih odluka u struku, znači, ja ne da sam protiv toga, nego se toliko trudim da nigde nikakvo zrnce politike ne pominje o ovome, jer samo još fali da se ispolitizuje čitava stvar i od svega napravimo cirkus i gde ćemo onda. Sve zemlje sveta moraju da slušaju struku, jer ovo je zarazna bolest, ovo nije politička revolucija. A mnogi pokušavaju da svega ovoga naprave kao to je napad na ljudska prava, to globalisti preuzimaju vlast. Ko bre preuzima vlast? Ko bre meni da preuzimaju vlast? Ko bre sad da dođe sad ovde u moj grad i meni nešto da naredi što ja neću? Ja bre pričam o struci, ljudi. I nemoguće, sad se stvara se atmosfera, to u celom svetu na silu vakcinišu, ubijaju ljude, čipuju. Alo čoveče, otkud to sad svi politički protivnici, Kinezi, Rusi, Amerikanci, Evropsko, sad svi se složili oko toga da treba sve da nas pobiju. Pa kako se dogovoriše tako oko toga pobogu? To su takve budalaštine da mi je grozno da ošto to pominjem, jer kad pominjem dajem težinu tome. Pa pominjete zato što je to naša realnost, jer je svugde u svetu politika nažalost se umešala i nije struka jedina koja se sluša. Slažem se, to je tačno, jer vi date, pazite, date čoveku pravo izbora, kao neki deo ljudskih prava, kao neko njegovo demokratsko pravo. A ja vas pitam, je li vi koristite to pravo izbora kad odete u ponoć daleko bilo kod lekara u jedan noću sa akutnim stomačnim bolom ili odvedete nekog svog daleko bilo, samo kažem daleko bilo dete i imate akutan bol, valja se neko od bolova i hirurg kaže ja mi moramo da otvorimo da vidimo šta je. Sumnjamo na više stvari ali ne znamo dok ne otvorimo. Jer vi koristite vaše pravo izbora onda pa kažete ma ne, dajte mu nešto za bolo, idemo kući, nek spava, malo proće to. Ne. Pa ne koristite pravo izbora, nego koristite uslugu čoveka koji zna i prepustite se znanju i struci. Ja zato ovde vidim istu situaciju. Čoveče, situacija je takva da mogu da umru stotine hiljada, recimo, za Srbiju ili milioni ili desetine miliona na nivou sveta, pa to nije dovoljno ozbiljno kao kad odeš kod hirurga u jedan noću i imaš bolove. Pa sad ne treba da slušaš struku, šta mi se sad pa znam, doktore, ali nije ni struka baš ujedinjena, pa sad da mi ne slušamo struku, već imamo i u struci različita mišljenja, zar nije tako? A ne, ali ovo, mnogo, da vam kažem, kada ste čuli, evo sad ću da vas demantujem, niste u pravu, kada ste čuli jednog imunologa, jednog mikrobiologa, jednog epidemiologa, sam rekao, virusologa, imunologa, znači ljudi kojima je to struka, kad ste čuli nekog od njih da je rekao išta protiv vakcina ili da ne može da se ljudi vakcinišu i da ne treba se vakcinišu, kad ste čuli nekog od ove četiri struke? Pa od te četiri struke verovatno ste u pravu da nisam. Pa to su eksperti. Nije ekspert stomatolog, zubar, nefrolog, kardiolog. To su ljudi drugih struka. Po Bogu, ne možemo mi, znači ideš, jer kad vas zaboli zub, jer vi idete kod vaskularnog hirurga ili idete kod stomatolog? Idem tu gde treba. A gde? Jel idete kod hirurga? Pa idete kod stomatologa. Zato vam kažem što zovete u emisiju ljude koji su van struke i onda oni dobiju neko poneti elanom medijima, popularnošću, počnu da pričaju, neću da kažem, počnu da pričaju stvari koje baš ne poznaju. Mene ako budete pitali nešto u vezi vašeg srca ili zuba, ja ću vam reći, ja se izvinjam, ja o tome veze sa životom nemam, ne možete tome pitati, nađite nekog drugog, ja o tome ne znam ništa. Ajde da vas pitam još nešto što je bitno. Delta soj koji je stigao, kažu da je više zarazan nego ovaj prethodni i da nas čekaju nove mutacije. Šta nas čeka u narednim mesecima?
Čudi me da niste, da niste pomenuli gama. Pa i htela sam da pomenem, ali nisam, evo. A bravo, pa dobro. Znači opet alfa, beta, gama, delta. Gama, delta, tako je. Da, da, svima. Imati kapa. Možda ste propustili, pojavilo se i to ako hoćete da napravite emisiju interesantno. Verujte, što se tiče svih tih soja, pa i delte, jeste, zaraznija je, ali se, hvala Bogu, ne umire više, nisu teži simptomi, vakcine štite, dijagnostika koju smo imali do sada, ovu sofisticiranu, funkcioniše i po pitanju ove bolesti, nema težih kliničkih simptoma, znači, to su stvari koje treba da nas zanimaju. Znači, to prilike, da vam kažem, to vam je isto kao da li je čoveku koga je ujao pas bitno da li je on bio crn ili beo i da li je bio visok 62 ili 63 centimetra na nogama. Je li to njemu bitno ako ga je pas ujao? Nije. Nije. E, tako i ovde. Je li bitno bolesniku da li je od gama, od delte ili od alfe? On je dobio koronu, ide u COVID bolnicu, istu onu bolnicu gde je išao pre godinu dana, leče ga oni isti lekari, istim merama, na istim aparatima, s istim preparatima. Pa dobro, jeste, ali ono što se nama servira putem medija jeste da treba da se više brinemo o tim slojevima koji dolaze. Ne nego ste vi mediji, vama to sad interesantno, a to vas uopšte ne treba da zanima. Uopšte, zato što vas treba da zanima ako vakcine, prvo se krene, pojavio se novi soj, možda vakcine ne štite. Odmah ide dramatika. Smrtnost veća, dramatika. Svi će da pocrkamo, možda će neki da preživimo. A možda će morati ponovo da se vakcinišu. Samo se ide sa lošim varijantama. A onda se na kraju ispostavi po pravilu da ništa nije tačno. Niti je smrtnost veća, prenosivost je veća u smislu da je potrebna manja količina virusa, ali nisu teži klinički znaci, ništa se ne menja, terapija se ne menja, vakcina se ne menja, ali uvek se, pazite, sad ja vama da kažem, evo, mi smo u Kraljevu našli novi soj virusa i da kažemo neko ime omega, na primer, i da vam kažem, eto, on ne izaziva ni veću smrtnost, ni ništa, onako, čak i slabiji nego vi ostali virusi, i vam je interesantno to da objavite. Vi bi rekli, a to me uopšte ne zanima, da je veća smrtnost, ja bi to objavila, ali to, ako je još slabija smrtnost, šta će mi to? Doktore, znači, zaključak je, idite, vakcinišite se, i to je jedini put da izađemo iz ovog svega. Je li tako? Tako je. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za Uranak.